boy. I pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu Jungle A to Z. Ja se dabar imam na vreme, na brera. Trenutno igramo Jace-a, konačno je došlo vreme da se igra Jace 45. epizoda. Upravo sam završio meč protiv Asusa. Dobili smo nas, lepo su igrali baš. Bio je jako dobar, igram sa njihove strane, tako da odmah brat, čim završi ovaj, kako se zove, IB, ali ne sme da ispašta Jungle A to Z, znači morate da imate taj daily content da se ispoštuje, tako da snimamo Jungle A to Z, posle parimo stream, tako da pričat ću dosta na streamu, o tome šta se desilo u meču, Jungle A to Z ostavljamo za sprni, za jebanci, tako da, ljudi, ovo je prošli game, kako smo dobili sa Jace, sa Jarvanom, Rune Master iz ovaj game, i da ljudi, 2-1 smo u promociji za platinu, posle ovog gamea, ukoliko dobijemo samo platina, tako da hajde da krenemo. Radušno su ljudi koji magiju da startujem, igramo Dark Harvest, tako da ćemo moći da ih pokujemo dobro, mislim da mi je Double Start možda najbolji. Pokujat ću mnogo puta ovo, ne troši puno mane, mogu da kajtujem, kada se prebacim u range form, imamo Double isto koji radi decent damage, nešto slično kao što radi Q, tako da, mislim da je ovo skroz okej. Tako da uzimamo posle toga Q, slačemo sa Q u W i onda u range form i kajtujemo. Tako da ljudi, vidjeli ste jučer game, Asus je odigrao fenomenalno, pričao sam dosta, pošto sad evo kad završim ovo ću streamovati, pričao sam dosta o tome na streamu, tako da ako želite, vratite, gledajte streama, do duše bit će copyright, ne znam da li će ostati stream uopšte, ali ako ostane moćete da pogledate ili na nekom od sljedećih live streamova, možemo da pričamo. Ali sada se bacimo na Jungle A to Z, ljudi. Igramo protiv Kindred, što zapravo Jace u Kindred nije loš uopšte, ja imam dobar brst na njemu, mogu da ga šutnem sve napolje i da probam da ga završim kada dođe da bude u urtu. A zato Kindred pravi kill na top lane, ovo igra baš agresivno, on je uradio dva kampa i otišao top. Markica unlucky, ali dobro. Dobro, da, znači radimo tri kampa što pre, da dođemo što pre do levela 3. Također zbog mana i osnovu, mislim da će Kindred da me invaduje. Što najgore, mislim da će stići da me invaduje tačno na... Ja moram ovako da vidim vision. On nema smite isto. On ima smite. Okej. Ona je mrtva. Legit imala smite, znači nije bacila smite na top lane-u. A dobro, ubili smo je, preživili smo je, bacila je flash, ja nisam. Kindred mnogo jače od Jace-a, ali kažem, kako se budemo skirovali, znate kako to sve ide. Kada brat Double Aim igra Jungle A to Z, tako da lagano. Čistimo džunglicu, ovo dole se spawnovalo, ja ne vjerujem da mogu mnogo da uradim povodom toga, s obzirom da ni nemam mnogo mane, nemam mnogo healeta, mislim da mi je najbolje što mogu da uradim, jeste da odem da uzmem njegove raptore, dok on uzima ovo na botu. Ili možda gankujem top. Ne, uzivamo raptora ovde. Idemo da probamo da ubijemo barda. Uf, evo je flash. To, najs, imamo first kill. Idemo, 1-0, 1 double aim, 1 assist, 1 kill. Što je poprilično bilo dobro. Lepo sam tajmovo kada zaustavim ovoga da se Ezreal backuje. Mislim da je Kindred sad u mojoj top strani džungle, tako da ću ostaviti skroz moju top stranu džungle. Probat ćemo da uzmemo goleme, botlane bi trebalo da ima pravo s obzirom da je bard mrtav. I da posle toga odu sa mnom na krabicu, možda da vardujemo deep i da se backujemo. Tako da treći mark, malo unlucky što se tiče Kindred, bit će poprilično jaka, mnogo markova. Ali dobro ljudi, lagano se skalujemo, što budemo dalje išli u game, ja budem sve jači i jači. Biće lakše da nosimo, tako da... Da. Isto jako bitno, weekly challenge, Jax traje i dalje, schedule za ovu nedelju možete da vidite tu. Mi ćemo probamo da se bijemo, on nema flash, on nema flash, ideš od njega. Okej, ja ga imam. Okej, nice. Nice, napravili smo kill. Ljudi, ako niste lajkovali dalje, ne znam što čekate, opalite taj like. Subscribe-ite se, postanete gamera, idemo uvek, dva somića lajkova, moramo da skupimo na svakom Jungle A to Z klipu. Jedva čekam iskreno playoff IBL-a, to je ono što je jako bitna stvar da znate. Izgubili smo od Asusa dva puta, ali to će nam dati veću motivaciju da želimo da ih dobijemo. Okej.
Flashvam. Znači onda flashva. Ne, pogodio me. Koliko je brzo došao. Tristana. Nice. Ubije njega i može da juri njega. Nice. Možda i umre. Ako ovaj ima E. Tristana nema ult, nemoj da budeš u zidu, Trist. Nice, Arcana je problem. Nice, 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 nice. Okej. Okej, čekamo kombo. Ima var trenutno na meni, imam kombo. Koliko sam loš. Koliko sam loš, trebao sam instant. Okej, možeš da probaš da ideš na njega. Okej, najs, uzeli smo kill. Ili mogu ti? LeBron James. Ah, dolazi i korki. Izgleda će bude 2-2. Izgleda će bude 2-2, baš dobre saigrač imaju. Moja teorija i dalje glasi, ljudi, i dalje sam siguran, znači ovo je dokaz još jedan, znači ceo ovaj series, da Riot uvek kada ste u promu vam da loše saigrače. Ne znam kako, ne znam kako znaju, ne znam kako uspiju, vjerojatno manji MMR, ali ovo je bukvalno koji četvrti game da igramo. I svaki game sam imao gori botlane. Pazite, ovaj botlane se čak i držao nekoga, sam gankovao dosta. Imao sam gori midlane, evo, ono, bili su kao close, Trisana je dobirao early, ali na kraju je, ono, Korki triput bolji, i imam Jarvana na top lane-u koji, ono, ima ignite i umire od Orna. Ali dobro, nema predaje, znate kako ću ide, mora da se dobije game. Ajde da izgubimo, dobit ćemo sljedeći, siguran sam pošto sljedeći, u stvari, da li ćemo dobiti sljedeći game je Jhin. Nemojte, don't ff, don't ff. Ali ovo je baš malo doomed game. Alexa. Okej, idemo samo da kupujemo vreme. Sada ću padnem ovdje instant, verovatno, ali ćemo probati da uradimo neki damage. Or? Živ je double aim, umro nije. Hoho. Ok, sad kad budemo imali last whisper, bit će mnogo lakše da radimo štetu. Ezreal. A brate, 5 na 4 smo i ovako grupu gubimo, ali što je najgore, svi imaju toliko armora. Ovaj Jarvan je tako sad prodao free, da smo se bili na zmaju, ljudi. I još uzeli zmaja. Brate moj, a imali smo free pick up na ovom liku. Izgledat ćemo ovaj game verovatno izgubiti. Kao što smo izgubili protiv vas. Pišite u chatu, boostite, slobodno. Ali zato sljedeći game, jo, sljedeći game je Jhin. Biće veselo. Mnogo će nam loše biti za serijal ako izgubim i sljedeći game. S obzirom da ćemo onda mnogo epizoda izgubiti da uđemo u platinu, da. Što smo izgubili kulu dok smo branili. A ne, brate, full AD kompikuju, to je tako loše. Ej, ovo. Ej, trebamo da juramo ka bazi. A da li si stigao da baciš mult? Gotovo game. Da, izgubili smo game.
Tolika borba da bi na kraju ovakvu grupu izgubili. GG, GG ljudi. To je bilo to, izgleda ljudi, za ovu epizodu Jungle A to Z, 45 epizoda. Nažalost, ovo nam je 13. luz, ako se ne varam, 13. Jako, jako grupa, evo kada vas neće, neće vas. Izgubili smo protiv Asus, izgubili sam Jungle A to Z. GG well played. Stayed cool, Tristana je okej igrala, frameovali su je. Tako da, 2-2 smo. Sljedeći game će da bude vatreno krštenje. Igramo Džina. Igramo Džina, ne, ovo je 12. luz. Igramo Džina. I bit će poprilično teško, ali ljudi, ako niste, brzo palite taj like. Subscribe-ite se, postanete deo gamera. Pratite streamove, palite to zvono, budete deo notification squada. Tako da ljudi, to je bilo to. Mi se gledamo na sljedećem klipu Jungle A to Z, to je već sutra. Peace. I fight for a brighter tomorrow.